Evo ovako, Darivan i poklon na deci na dečijem odeljenju Pirotske bolnice. Forum žena socijalističke partije u Pirotu se uključio u obeležavanje dečije nedelje. Naime, nedelja kada je sva pažnja usmerena ka deci, mi žene iz socijalističke partije Srbije u Pirotu smo odlučile da ovim svojim doprinosom učinimo da boravak deci ovde na odeljenju bude što je moguće prijatniji, interesantniji i zabavniji. Ja sam im poklonila knjige za decu, poznatih domaćih i svetskih pisaca, zatim slikovnice, bojenke, kolaže i drugi pribor. A u dogovoru sa osobljem na odeljenju smo obezbedili određeni broj papuča za decu kao nešto što im je trenutno najpotrebnije. Mi smo to same svojim snagama i svojim finansijama organizovale. Inače smo u septembru uradili jednu humanitarnu akciju za Dušana Ibrahimovića, kao što ste već upoznati. Zahvaljujući ljudima dobre volje, prikupili smo određen iznos novčanih sredstava za operaciju tog bolesnog deteta. U narednom periodu planiramo da nastavimo sa humanitarnim radom uz pomoć ljudi dobre volje, koji razumeju da ono naše malo što damo nekome znači mnogo. A takođe planiramo i organizovanje tribina na temu rodne ravnopravnosti, prevencije nekih bolesti kod žena i sve to u cilju ostvarivanja što boljeg položaja žene u našem društvu.